Dobro jutro, poštovani gledalci, dobrodošli u još jedne prvi info na našoj Informer televiziji. Danas je 26. avgust, 238. dan 2024. godine, a do kraja godine ima svega 127 dana. Jovana, ja ću biti sa vama sve do pola devet ovoga jutra. Lepo si to proračunao, svaka čast. Da, vrlo interesantno bilo ovo, da. Jeste, dobar podatak. Da, evo, nadam se da ste spremni za početak nove radne nedelje. Miloš i ja se radujemo druženju sa vama sve do pola devet, a vaše komentare nam možete pisati na dobro poznat broj telefona 064-8482-497. A u Beogradu trenutno 22 stepena. Što se tiče Srbije, danas će biti sunčano i veoma toplo, povremeno uz malu oblačnost, vetar slab do umerena, temperatura od 13 do 37 stepeni. Toplotni talas koji je zahvatio Srbiju izazvao je sušu, a samim tim i nestašice i restrikcije vode u više gradova zapadne Srbije. Dugoročno rešenje za nestašicu vode biće završetak izgradnje brane sa akumulacijom Svračkovo, koja je kapitalni projekat koji finansira država Srbije i grad Čačak i opština Gornji Milanovac, Lučani, Arilje i Požega. Jutros idemo do Čačka, tamo je naša koleginica Marija Nikitović, da vidimo dokle su stigli radovi na brani i kada će građani zapadne Srbije konačno da odahnu po pitanju vode. Marija, dobro jutro. Marija, želimo ti dobro jutro. Kakva je trenutna situacija sa vodosnabdevanjem? Dobro jutro, kolege. Dobro jutro našim gledalcima. Evo, mi smo jutros pored Zapadne Morave, vidite iza mene. Ona je svakako videla i neke bolje dane i mnogo veću akumulaciju vode, ali mi se svi nadamo da će se uskoro meteorološki uslovi za početak promeniti. Kao što ste rekli, u najavi hidrološki uslovi u Zapadnoj Srbiji nikako ne pogoduju. Dakle, imamo sušno leto, imali smo pre toga blagu zimu. Dakle, nikakve akumulacije vode nisu napravljene, a sa reke Rzav, dobro je poznato, vodom se snabdeva i grad Čačak i opštine Arilje, Ivanjica, Lučani i Gornji Milanovac. Problema ima gotovo u svakom od pomenutih opština i u gradu Čačku. Dakle, svuda je uveden neki stepen restrikcija. Građani se upozoravaju da se voda koristi namenski. Verovatno najteža situacija jeste u obližnjem Gornjem Milanovcu, gde je uvedena vanredna situacija zbog nestašice vode, ali dakle problema ima svaka opština. Da napomenemo, u Topoli takođe problemi, problema je bilo i u Sjenici, na Pešteru. Dakle, svi se snalaze onako kako najbolje mogu u ovim uslovima, pomaže i Vojska Srbije cisternama sa pijaćom vodom. Sreća u nesreći je uvek kada postoji rešenje. Rešenje, i to ste pomenuli, je izgradnja brane Svračkovo, nedaleko od Arilja. Dakle, svi se nadamo i svi gledamo u tu, da kažemo, blisku budućnost kada će akumulacija Svračkovo biti završena i kada u ovom delu Zapadne Srbije više neće biti ovakvih problema. Mi ćemo zato u narednim trenucima da pogledamo dokle se stiglo sa izgradnjom akumulacije Svračkovo. Ideja o brani Svračkovo potiče još iz 70. godina prošlog veka, ali za njenu realizaciju moralo je da se sačeka do 2010. kada je javno preduzeće Rzav izgradilo pristupne puteve, most preko reke i sistem dalekovoda.
Završili su sanaciju na levoj obali klizišta koje se javilo i koje u stvari i produžilo izvođenje ovih radova u prethodnom periodu. Započeli su znači izgradnju šahtnog preliva i izrađen je donji deo znači šahtnog preliva. Brana dužine 9 km i visine 68 metara imaće zapreminu akumulacije 28 miliona kubika vode. Najveća dubina u jezeru biće 54 metra, a biće obezbeđeni kapacitet od 1200 litara vode u sekundi. Vodom, a kasnije i strujom od vodenih viškova će se snabdeti više od pola miliona građana ovog dela naše zemlje. Znači, ostaje ovaj deo završetka tela brane, završetak desnog preliva, ostaje naravno čišćenje akumulacije, uklanjanje priprema, znači za punjenje akumulacije, ostaje definisanje zona sanitarne zaštite na uzvodnom delu. Bilo je i primedbi kako će izgradnja brane uticati na ekologiju, s obzirom da je Rzav najčistija reka u Srbiji. Od postavljenih rokova mnogo je važnija uspješna sanacija nepredviđenih prepreka. Samo kad kažete brana, vi zamišljate jezero i krajnje korisnika. Ali dok se dođe do toga, to je malo poduži put, ne prepušta se ništa slučaju. Jer daleko bilo, kod havarija na ovakvim objektima posljedice su velike. Kada bude završena akumulacija će se puniti 4 mjeseca. Voda će dolaziti slobodnim padom, bez potreba za prepumpavanjem, a izgradnja cevovoda dužine 6,5 km od same brane do vodozahvata Ševelj trajno će rešiti problem vodosnadbevanja u zapadnoj Srbiji. Dakle, kao što ste čuli i vidjeli u prethodnom prilogu, od izuzetnog značaja je završetak akumulacije Sračkovo. Pola miliona građana u ovom delu zapadne Srbije više neće imati problema u vodosnabdevanju. Do tada ćemo morati malo da se strpimo, dakle još jednom ponavljamo da opštinske vlasti gotovo u celoj zapadnoj Srbiji pozivaju građane da se odgovorno odnose prema trošenju vode. Od ostalih događaja koji su obeležili ovaj vikend, napomenućemo da je u Čačku, naselju Ljubić, tokom vikenda izbio ogroman požar koji je zahvatio gotovo hektar niskog rastinja. Osim niskog rastinja, zahvatio je jedan od glavnih rezervoara preduzeća Vodovod Čačak, tako da su tokom vikenda građani ovog dela grada Čačka imali problema u vodosnabdevanju. Iz preduzeća Vodovod juče su uspeli da i taj problem reše, tako da jutros u Ljubiću ima vode u svim visinskim zonama. Jutro je sveže i lepo, kao što vidite prijatnih 18 stepeni. Trebaće nam malo ove svežine danas, zato što nas ponovo očekuju izuzetno visoke dnevne temperature do 37 stepeni. I kao što su već negde u junu mesecu neki meteorolozi rekli, leto će nam sada izgleda potrajati sve do oktobra. Što se tiče kulturnih dešavanja, još bih želela da napomenem, u gradu na Moravi se ne završava kulturno leto. To je na neki način produžetak Čačanske rodne. Tako da ćemo večeras na gradskom trgu imati jednu fantastičnu predstavu po kultnom filmu Skupljači perija iz 1967. godine. Napravljena je jedna fantastična predstava. Verujemo da će interesovanje gledalaca biti veliko. Održava se na gradskom trgu u Čačku u organizaciji Centra za negovanje tradicije grada Čačka. Dakle, još uvek ima lepih sadržaja, lepih povoda, još malo vremena da se odmorimo dok ne krene 1. septembar koji je negde granica kada se otprilike završavaju ovi malo opušteniji dani, kreće školska godina i neke druge obaveze. Toliko za ovo uključenje iz grada Čačka. Pozdrav za studio i za gledaoce televizije Informer. Marija, hvala vam na ovom uključenju, na svim mojim informacijama. Na detaljnom izveštaju, da. Koje ste nam dali, da, na detaljnom izveštaju. Vaše mesto nije jedino mesto koje ima problema sa požarom. Upravo ćemo o tome pričati ovoga jutra, a čujemo se svakako i narednih nekoliko dana. Hvala puno. Hvala. A mi da vidimo kakva je situacija na beogradskim ulicama. Ponedeljak je, pa da li je saobraćaj gust ili pak nema gužve, Miloše, šta kažeš? Jeste problem. Evo ako idemo od Brankovog mosta.
Branko, most, vidite i sami, potpuno stoji desna traka, odnosno traka koja vodi ka Novom Beogradu. Evo, možete lepo da vidite, mislim da možete, da, super. Desna traka je potpuno u zastoju, odnosno sve tri trake, ali i desni pravac koji vodi ka Novom Beogradu. Slična situacija i na mostu na Gazeli, ali ne stoji potpuno saobraćaj. Nego se kreću, ali ima dosta automobila i dosta vozila. Vidim da već kreću one gužve beogradske. Polako vraćaju se ljudi sa odmora i to je to. Što se tiče Pančevačkog mosta, Pančevački most problem samo u jednom smeru, to je smer ka gradu, evo možete da primetite. Sporije se kreću automobili, malo je veća gužva, ali opet ne stoje ljudi kao što stoje na Brankovom mostu, što je svakako dobro. Dok je kontrasmer potpuno prohodan. Što se tiče autokomande i dijela koji vodi ka hramu Svetog Save, Boga mi, ovdje se gužva i autoput. Ovo je dosta automobila, s obzirom na 7 sati i 11 minuta, primećuje se razlika od vikenda. Radio sam juče i prekjuče, zaista je velika razlika. Rekli bi se da ima svuda gužve pomalo, da se krene na vreme i da se nigde ne žuri. To je ono što možemo mi reći našim gledocima. Centar grada je malo možda rasterećeniji od ovih naših mostova i od, da kažem, autokomande. Da im samo još plavi most. Ovaj deo je rasterećen. Ovaj deo puta od Lastina, autobuske stanice do prilaska centru grada, taj deo je potpuno rasterećen. Ali lepo si rekao, ako krenu na vreme, stići će svuda. Da, ali definitivno Branko most, ko može neka zobiđe, zato što potpuno stoji. Sve tri trake stoje. Što se tiče kvaliteta vazduha, kvalitet vazduha na teritoriji Beograda je dobar. Dakle, ovo jutro je žuti čikica. Većina mesta je pod dobrim kvalitetom vazduha, dok je, evo, vidimo, tri ili četiri mesta pod prihvatljivim kvalitetom vazduha i jedno mesto gdje je vazduh odličan, u pitanju je Resnik. Srednja vrednost je svakako da je vazduh dobar, kao što možete i sami da vidite. E, sada bi trebali da odemo do našeg kolege Aleksandra Ćirića iz Pirota, da vidimo kakva je situacija sa požarima na Staroj planini. Znamo da je požarom zahvaćeno oko 200 hektara, a više od 130 vatrogasaca učestvuju u ovoj misiji. Aleksandre, dobro ti jutro želimo i reci nam izveštaj iz prve ruke. Dobro jutro, Aleksandre. Dobro jutro iz Pirota. Pa kao što ste rekli, veliki požar trenutno besni na Staroj planini. Više od 150 vatrogasaca, pripadnika Dobrovoljnog vatrogasnog društva, Srbija šuma je na terenu, tu su helikopteri već tri dana, danas će biti četvrti dan kako helikopteri pokušavaju da obuzdaju vatrenu stihiju. Sreća u nesreći je da nema ugroženih stambenih objekata na Staroj planini, na selima, jednostavno reč je o rastinju i o suvoj travi koja se zapalila, a požar je izbio pre nekoliko dana kada je grom udario u jedan od najnepristupačnijih predela Stare planine i tako je u stvari došlo do ovog požara. Mi smo razgovarali sa Sretenom Savom iz štaba za vanredne situacije grada Pirota, pa poslušajmo šta nam je rekao. Evo sad, od jutros je upućena mašina koja će probijati puteve u donjem delu Vidliča gde bi mogli da neprekidno, odnosno što lakše intervenišu predstavnici vatrogasno-spasilačke jedinice na gašenju požara, barem u onom delu gde je to dostupno. Naravno, voda se prevozi u nekom gornjem delu Vidliča, odakle oni gase požar, odnosno sprečavaju ga da se širi dalje. Još uvek gori samo nisko rastinje i trava, tako da još uvek nema nikakvih opasnosti i situacija nije alarmantna da bi se preduzimale neke druge i veće mere i intervencije, otprilike oko 6 hektara niskog rastinja i žbunja, tako da šuma ne gori i stanovništvo nije ugroženo. Intervenisali su i helikopteri, ali tako? Da, i juče i danas su intervenisali helikopteri i oni doprinose da se vatra ne širi, ali eto, moraju da budu prisutni gore jedinice i da rade na sprečavanju širenja požara. Tu su naravno i predstavnici Srbija šume iz drugih gradova, ne samo iz Pirota, iz Vranja, Leskovca, Prokuplja i Niša, tako da oni pomažu oko dostave vode vatrogasnim jedinicama. Tu su i predstavnici Dobrovoljnog vatrogasnog društva.
Inače, dok mi razgovaramo, i na slici iza mene, iza planine, možete vidjeti i dim koji se pomalja. Dim je vidljiv čak iz Pirota. Inače, požar se proširio i na teritoriju opštine Dimitrovgrad preko planine. A po rečima Vladice Dimitrova, predsjednika opštine Dimitrovgrad, i tamo nema ugroženih kuća, domova, u selima na Staroj planini. Angažovana je mehanizacija, helikopteri će nastaviti sa intervencijama, tako da se nadamo da će požar biti lokalizovan. Inače, juče je duo izuzetno jak vetar koji je uticao na širenje požara ka Dimitrovgradskoj strani planine. Od jutros je situacija mirna, nema vetra, nadamo se da će tako i ostati jer će to u značajnoj meri olakšati vatrogascima posao i borbu sa vatrom na veoma nepristupačnom delu Stare planine. Studio. Hvala Aleksandre, nadamo se da će situacija uskoro da se smiri, a požar naravno bar za početak stabilizuje. Tako je, hvala vam Aleksandre na ovom uključenju, bićemo svakako na vezi. Pratimo, vidimo da je veliki broj pripadnika sektora za vanredne situacije uključen, rekli ste Srbija šuma i da je izbačeno preko 50 tona vode. Ostajemo svakako na vezi i čujemo se i u toku dana i u narednim danima. Hvala vam. Hvala. To je bio naš kolega Aleksandar Ćirić iz Pirota. Ostalo da čujemo samo još izveštaj naših kolega iz Automoto Saveza Srbije, da čujemo da li negdje ima nekih radova i nekih zastoja na graničnim prelazima. Dobro jutro iz Automoto Saveza. Poslednjih 5 dana avgusta, koliko nas deli do početka još jedne školske godine, sigurno će biti samo razlog više da saobraćaj u narednim danima bude dodatno pojačan kada će broj vozila sem na glavnim putnim pravcima biti veći i unutar gradova. Na redu je blok informacija koje dobijamo od javnog preduzeća Putevi Srbije. Radovi na mašinskom preslačenju vozne saobraćajne trake izvode se na deonici Petlja Kovilj, Petlja Novi Sad, jugu u smeru ka Novom Sadu. U zoni radova saobraćaj se odvija preticenom saobraćajnom trakom. U toku su radovi na rekonstrukciji mosta preko Drine u blizini prijelaza Karakaj na magistralnom putu u Malom Zvorniku. A danas od 8 do 14 časova petlja Lasta, petlja Bubanj Potok zbog radova na postavljanju privremene saobraćajne signalizacije za saobraćaj će biti zatvorena krajnja desna traka, a saobraćaj se odvija voznom i preticenom. Na delu autoputa E75 petlja Batočina, petlja Jagodina ka Nišu za saobraćaj su zatvorene vozna i zaustavna traka, a saobraćaj se odvija preticenom trakom. U toku je izgradnja nadvožnjaka budućeg autoputa na deonici magistralnog puta od Mrčevaca ka Kraljevu, gde je saobraćaj prilagođen ovim radovima. Radovi na redovnom održavanju izvode se na putu Oraovica Predejane kod Grdelice uz neizmenično propuštanje vozila. A zbog rekonstrukcije mosta preko Tamiša saobraćaj je obustavljen na putu Čenta Baranda. Alternativni putni pravac je Čenta Dunavaca, zatim opštinski put Opovo Baranda. Radovi na rehabilitaciji mosta izvode se preko reke Bistrice na putu Bistrica-Nova Varoš, a saobraćaj se odvija na izmeničnim propuštanjem vozila. Na naplatnim stanicama na autoputevima u Republici Srbiji nema zadržavanja. Intenzitet saobraćaja i dalje je pojačan na graničnim prelazima, ali su kolone vozila u odnosu na dane vikenda sada mnogo kraće, a prolazak dosta brži. Na našim putničkim terminalima su zadržavanja i na onim najfrekventnijim sa Mađarskom, Hrvatskom, Severnom Makedonijom i Crnom Gorom oko 30 minuta, dok se na teretnim formiraju duže kolone, pa su i zadržavanja veće. Automoto Savez Srbije svim vozačima želi srećan put. Bio je to izveštaj Automoto Saveza Srbije, a mi po prvi put ovog jutra uključujemo našu Kristinu Vasić. Ona se nalazi sa pripadnicima saobraćajne policije i priča šta to dovodi vozače do trenutka nepažnje kada se izazove sudar, a on može biti fatalan upravo po njihove živote. Tako je, nažalost, ovih dana čitamo dosta o tome, a nešto više o svemu tome reći na Kristina i njen sagovornik. Kristina, dobro jutro. Dobro jutro, Jovana. Dobro jutro, Miloše. Dobro jutro svim gledacima televizije Informer. Svakodnevno možemo da dođemo do novih vesti da se desila nesreća u saobraćaju, a svaki trenutak nepažnje može da završi kobno. Ovoga jutra sa mnom je pukovnik policije Bojan Radovanović koji će nam reći zbog čega dolazi do ovih nesreća i kako da ih sprečimo. Pukovniče, dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Nažalost, i ovu radnu nedelju ne počinjemo sa dobrim vestima. Za vikend 4 smrtno stradala lica u saobraćajnim nezgodama. Od početka godine 325
i Ministarstvo unutrašnjih poslova i Uprava saobraćaja policije ulaže ogromne napore da dođemo što pre do željenog stanja bezbednosti saobraćaja, odnosno povoljnog, i s tim u vezi preduzimamo niz kako proaktivnih, tako i reaktivnih mera kako bi disciplinovali učesnika u saobraćaju, pre sve da one koji se nebezbedno ponašaju, i ponavljam, i na taj način postigli željeni nivo bezbednosti saobraćaja. Trenutno u Srbiji meseci koji tradicionalno su nepovoljni kada je u pitanju stanje bezbednosti saobraćaja su jul i avgust. Ta dva meseca do sada je evidentirano oko 4800 saobraćajnih nezgoda. 103 lica su, nažalost, smrtno stradala. Povećanje u odnosu na prošlu godinu je za 40 lica, i to je alarm da kako Ministarstvo unutrašnjih poslova, da tako i svi drugi subjekti iz oblasti bezbednosti i saobraćaja u sadejstvu moramo preduzeti dodatne mere i ojačati institucije, intenzivirati mere kada je u pitanju kontrola saobraćaja, kako bi ovo nepovoljno stanje bezbednosti i saobraćaja što pre otklonili. Šta su bili najčešći uzroci nesreća? Najčešći uzroci saobraćajnih nezgoda su neprilagođena brzina uslovima i stanju puta. Kada su u pitanju mladi vozači, znači posebno njih bi akcentovao, to je nepravilno sagledavanje saobraćajne situacije, neiskustvo u saobraćaju i gubitak kontrole nad vozilom. S tim u vezi mi smo promptno reagovali i svim autoškolama dostavili instrukcije kada je u pitanju obuka, da naročito na te tematske oblasti posebno obrate pažnju kako bi ti mladi vozači što pre stasali i osposobili se kroz dodatne veštine da mogu bezbedno da upravljaju u saobraćaju na putu. A na šta biste posebno stavili akcenat kad je u pitanju bezbednost vozača? Za sve učesnike u saobraćaju, znači da povećaju pažnju, da prilagode brzinu uslovima i stanju puta, da koriste sigurnosni pojas, da nikako ne sedaju za volan pod dejstvom alkohola ili psihoaktivnih supstanci. Ukoliko su to duža putovanja, da obavezno odmaraju na svaka dva sata, a da provere tehničku ispravnost vozila, a za pojedine kategorije učesnika u saobraćaju, kao što su recimo dvotočkaši, posebno da obrate na ono pravilo budi viđen i vidljiv na putu. Da li mislite da će nakon završetka leta i nakon povratka Beograđana svojim kućama posle letovanja napraviti veći problem u saobraćaju? Da li će možda biti više saobraćajnih nesreća? Pa, letnu turističku sezonu je karakterisao ogroman broj, pre svega kada je u pitanju tranzitni saobraćaj. Znači, do sada beležimo negde oko 3,5 miliona vozila koje tranzitiraju kroz Republiku Srbiju i negde oko 7 miliona putnika. Svakako da početak školske godine je još jedan bezbednostni izazov za Ministarstvo unutrašnjih poslova, pa i Upravu saobraćajne policije. Mi smo već preventivno delovali u smislu da smo izvršili obilazak svih zona škola. Radi se o 2338 škola u Republici Srbiji, uočili određene neispravnosti kada je u pitanju tehničko regulisanje saobraćaja, ukazali nadležnom upravljaču putu šta treba podhitno da otkloni, i svakako da je angažovanje pripadnika saobraćajne policije, znači, podignuto na najviši operativni nivo, i da, ponavljam, dajemo svoj maksimum kako bi doprinuli bezbednosti saobraćaja. Hvala vam puno što ste bili ovaj jutar sa nama. Hvala i vam. Eto, dragi gledalci, Jovana, Miloše, čuli smo jako teške podatke, ali samim tim vrlo korisne savete kako da, ako ih poslušamo, sačuvamo kako svoj život, tako i život nekog drugog. Toliko od mene za ovo uključenje. Studio. Hvala, Kristina, i hvala što ste nas podsjetili kako postati i ostati savestan vozač. Hvala na uključenju. Tako je, hvala Kristini, mi sad idemo dalje. Sada je došlo vreme za standardan deo naših prvih info, to je svakako prelistavanje, i to ovo jutro Jovana i ja radimo sa još dve koleginice. Sa nama su ovo jutro Anđela i Jelena. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro vama i našim gledalcima. Kako ste ovog ponedeljka? Pa evo, ja sam i juče radila. Ti bi juče počeo ponedeljak. Da ja i ne znam kad je koji dan, kad kreneš da radiš od nedelje, onda ti je, onda se pomeri. Jeste, ja izgubim potpuno osjećaj kad radim vikend, subota, nedelja, ne znam više dalje, ponedeljak, dalje, sreda, tako da te, Rafa, potpuno razumijem, a bili smo ti i ja juče zajedno ovdje, tako da je okej. Nastavljamo ovoga jutra dalje. Nisam te razumela. Reku, bili smo ti i ja juče ovdje zajedno, tako da ćemo nastaviti isto i ovo. A da, tamo gdje smo stali. Tako je. A ja samo gledam na sat, iskreno da vidim koliko ćemo imati vremena. Imamo vremena do 40, eto. Da. Do 40? Da. Dovoljno da mnogo toga kažemo. Malo, malo, ali dobro. Dovoljno. Imamo najnovija vest, mislim da će sve naše gledaoce
koji ne prate naš portal interesovati. U kontraobaveštajnoj operaciji BIA uhapšen je hrvatski špijun. To se dogodilo rano jutros na području Beograda, kada je Bezbednosna informativna agencija u saradnji sa drugim nadležnim državnim organima sprovela operaciju na planu hapšenja hrvatskog špijuna. Šta je on radio, mislim, šta je planirao da uradi, kakvi su mu planovi bili, ja verujem da ćemo saznati u narednim danima. Za sada je samo ta informacija da je špijun uhapšen. Mislim, da sama reč špijun, šta može špijun da radi u drugoj zemlji, nego da... Je li to trenutno sve što imamo od informacija ili ima još nešto? To je trenutno sve. Znači, to se rano jutro... I sada je opet taj rad u toku. Ja prosto mora sad da dođe do svih podataka. Ovo je bila informacija, verovatno, da će onda dođe, pa su onda tako i obavili to hapšenje. Dobro, ajde da sa tim napravimo i paralelu. Imamo i na našoj glavnoj, odnosno naslovnoj strani novina, jezivu ispovest advokata Berića koji prežive pakao u ustaškom kazamatu ili ti zatvoru. Imamo i na portalu, pretpostavljam, nekoliko vesti o tome. Ja ću samo pročitati jedan deo koji je rekao gospodin Berić. Natrali su me da potpišem da me nisu mučili, a kad sam potpisao dobio sam šamarčinu. Puštali mi pesme o klanju Srba, kaže Nemanja Berić, koji je proveo 15 dana u hrvatskom zatvoru jer je slušao Baju Malog Ninču. Pa dobro, je to zbog fotografije i, mislim, ali potpuno glupost. Kako da kažeš? Zamislite da vam neko prati Facebook i da sad, mislim, Facebook profil koji je pritom bio zaključan, koliko sam ja dobro razumela, nije mogao bilo ko da uđe u taj profil i da vidi šta ko postavlja, ali bez obzira i da ima, kako je to sad, mislim, odakle uopšte nekome pravo da sad kontroliš, u stvari, da kontroliš. Ono što ste javno objavili, to ste objavili, vidjet će svi svakako, ali šta koga treba da briga, svako radi na svom profilu šta god hoće. Mislim, otkuda je to krivično delo zbog koga neko mora da bude u zatvoru. Koliko su ove društvene mreže postale ozbiljna stvar, to nam govori i ova situacija sa ovim dečkom koji ima dvojno državljanstvo, rusko i francusko, inače osnivač i vlasnik, nije osnivač nego vlasnik Telegrama, koji je također u francuskom zatvoru ili ti je sada u pritvoru. Sudit će mu se, a pretim u 20 godina robije zbog toga što je dopustio da se na njegove platformi nešto objavi, odnosno žele da cenzurišu jedan deo. To je negde... Eto, vrlo slično jedno drugom, pa eto. Pa jesim. Evo, možda Anđela ima neke detalje povodom toga. Pa tako je, on je uhapšen juče u Francuskoj i bit će osuđen verovatno za terorizam, trgovinu drogom, prevaru i pranje novca. Mnogi, da kažemo, svetski zvaničnici su se oglasili da je ovo direktan napad i na Rusiju i da je on uhapšen samo zato što je Rus, samo zato što na njegovoj platformi mi ne možemo da vidimo cenzurisane vesti. Veoma je slobodno, također možemo i da pratimo rat koji se događa u Rusiji, Ukrajini, bez ikakvih, da kažemo, skrivenih stvari, tako da pretimo 20 godina robije, kao što ste i rekli, on će biti saslušan, pa ćemo vidjeti da li će biti na kraju osuđen. Meni je ovde, malo sam čitao, vrlo mi je interesantno nekoliko stvari. Jedna od stvari je svakako što se oglasio Elon Musk, ali evo vidim da ga imamo u našem portalu. Druga stvar je da se oglasio Tucker Carlson, isto američki novinar. I treća stvar je da je on kao on htio da se skloni iz Rusije, jer je mislio da je Rusija ta koja ograničava tu dostupnost tih informacija, ne znam, u medijima i tako dalje, tako dalje. I na kraju se ispostavilo da evo sad mu Rusija opet rame uz rame, odnosno želi da mu pomogne zato što ima njihovo državljanstvo, njihove čove. A to nešto slično što Miloš kaže, rekao i Medvedeva, oglasila se i Marija Zaharova, tako da su i ruski zvaničnici reagovali. Pa svi su se oglasili, on jeste otišao iz Rusije 2014. zato što je smatrao da je Rusija ta koja će cenzurisati njegov sadržaj. Međutim, na kraju se ispostavilo da, eto, i Medvedev mu je pružio podršku i rekao da je on uhapšen samo zato što je Rus i da će oni biti uz njega do kraja. A Elon Musk se oglasio i rekao kako sada vi ni na jednoj zapravo društvenoj mreži nemate tu slobodu informacije.
informacija, da je sada i Telegram koji je u neku ruku, da kažemo, bio potpuno necenzurisan, da i sada i njega žele da cenzuriše, da mi bukvalno na pametnom telefonu više ne možemo da dođemo do informacija koje su tačne, nego samo da, eto, Google, Apple i tako dalje, koji nama i kontrolišu pa, ono sadržaj koji mi imamo. Samo kontrolisane informacije. Tako je. Ja sam spremajući se za emisiju izdvojio je baš jedan deo, bio mi vrlo interesantan, taj deo Ilona Meska koji je objavio, ili Maska ili Meska, kako ko čita. On je rekao na svom nalogu na Twitteru, u Evropi ćete 2030. godine biti pogubljeni zbog lajkova ili zbog lajkovanja šale, napisao je Mask na svom nalogu na X-u. Naravno, ne nije mislio bukvalno, ali kako idu godine, kako, natrag, 2030. godine možda i bude tako, da lajkujemo ono što da. Čak ni neku šalu. Evo, to je jedna od situacija. Tako je. A šta mislite, odnosno, evo ti, Andreja, Anđela i Jelena, da li je ovo dobar potez? Andreja, Anđela i Jelena. Termutovala sam, izvini. Da li je ovo pametan potez Francuske? Koliko ona sebi srozava ugled u svetu? Mislim da to nije dobro zato što, evo i mi smo u novinama napisali da jednostavno čovečanstvo ulazi u to mračno doba. Mi svi volimo kada uđemo na društvene mreže da jednostavno vidimo informacije koje su proverene i znači i na Google i na svim tim mrežama mi imamo, imamo informacije koje oni žele da mi dobijemo, a na Telegramu je opet to bilo drugačije. Tako da ljudima je verovatno ovo veoma sraman potez Francuske i kao što možemo da vidimo i Amerika i Rusija, svi su je osudili, tako da definitivno da nije pametno to što su uradili, ali eto, vidjet ćemo. Dobro, mada ja moram da kažem da čovjek treba biti obazriv što se tiče svih informacija, koje su objavljene na tim društvenim mrežama, jer prosto vi vidite samo jednu stranu. Vidite tako. Ono što vam je kamera zabeležila i to je to. Ni to nije sad nešto proverena informacija, jer sve ima, ako se nešto dogodi, sve ima neku predradnju. Tako da prosto ne treba suditi i po onome što vidiš tačno. Aj sad ti snimci, te fotografije sa ratišta, prosto vidiš šta se dešava, ali nije ni to sad, eto, to je baš tako. Tako je. Hoćeš reći, ne treba uzimati sve zdravo za gotovo. Ne treba, naravno, opet treba verovati tim nekim proverenim informacijama, ok, dobro je da se zna da se vidi jedan deo, ali pa mi kao novinari zaista ne treba da verujemo samo jednoj strani. Uvek moraš da se proveri. Ukoliko si pravi novinar, mora da proveriš. Tako je. Minimum sa dve. To je ono, tribut meri jednom seci. Pa naravno. Tako da ja bih voljela, ne za ovo, nego i uopšte za sve informacije koje se objavljaju na društvenim mrežama. Treba ih zaista uzeti sa rezervom. Jer ima svega i svačega. Dobro. Imamo još, evo, Rafa, 8 minuta. Šta imamo još za 8 minuta da izbavimo našim gledalcima i čitavcima? Broj, Milas, evo, sitan broj. Šta imam za 8 minuta? Onda ćemo planetu da preskočimo sad. Nećemo da preskočimo sve po minut i po, pa dovoljno da spomenemo nešto glavno. Imamo dovoljno vremena. Ajde, ja ne znam da li će ovaj... Pa evo, možemo da spomenemo ovo da je jutros u 6 ujutru Ukrajina šokirala Rusiju. Ukrajinski dronovi su napali ruske gradove Saratov i Engels i evidentili su udari zapravo u stambene zgrade. Mi na našem portalu imamo i snimke kako je to jutros izgledalo i prvi izveštaj pokazuje da su dve osobe povređene u ovom napadu kada se taj dron obrušio na stambeni kompleks koji ima inače 38 spratova, tako da za sada su dve osobe povređene, a vidjet ćemo kada prođe ceo uviđaj da li možda i postoji još neko, tako da stvarno su snimci uznemirujući. Kakva je situacija na Bliskom istoku? Tamo čini mi se baš onako uzavrelo. Tako je, juče je Liban napao Izrael, Izrael je vratio, ali još uvek, kako se zove za danas, se ništa nije još uvek dogodilo, tako da ćemo vidjeti. To pratimo, pa ćemo sve na portalu objaviti. Boga mi, mislim sad, opet informacije su različite, ali negde piše preko 200 i nešto raketa, negde piše preko 300 i nešto raketa. Tako je. Uglavnom, ona kupola nije baš uspela da sačuva sve, nego su pogođeni neki od bitnih objekata. Tamo. E sad, ajde, vidjet ćemo, pratit ćemo kao što kažeš svakako kakve informacije nam dolaze. Rafa, dalje, sljedeće. A evo, ja sad gledam na planeti ovaj naslov, neki muškarac baci suprugu i bebu kroz prozor. Pa gledam šta je to, gdje, a to je u Moskvi. To je u Moskvi, tako je juče. Ima čak i snimak toga. Nećemo snimati. Naravno. Ko je koga bacio kroz prozor? Muškarac bacio suprugu i bebu kroz prozor. Tako, užas. Užas, dobro. Beba gurnuta sa 16. sprata. Tako je.
Evo, informacija je vrlo interesantna. Otkazano je 50 od 360 letova na aerodromu Ben Gurion u Tel Avivu, saopštio je direktor aerodroma. Tako da je tamo sve oštrija i oštrija situacija, baš kad smo spomenuli. Da, tamo se baš se zakovalo juče. Da. Dobro, se vratimo mi u Srbiju. Danas, ja mislim, ovo zaista treba ispoštovati, zato što se meni mnogo dopada. Ne samo zato, ali mislim da će svakome biti dobro. Danas svi treba da ispoštuje jedan običaj. Verovanje za ovaj praznik kaže da će tako porodicu sreća pratiti cijele godine. A šta zapravo treba da radite, ja ću da vam otkrijem. Treba da se šalite danas i da budete veseli, da se smijete sa kolegama, sa porodicom, da provedete neko kvalitetno vreme i tako će vam biti cijela godina. Dobro, to nije teško. To nije teško. I ja sam rešila od jutros samo da se smijem i da mi bude lepo ovde sa vama. Sinoć je se pojavilo nešto na nebu. Svi su se kao otprilike kao zvezda padalica po meni kada sam videla snimak, nisam videla uživo. Nešto je palo s neba, a sudeći po onome što je kod nas u tekstu, reč je o meteoru. Da, ja sam vidio društvene mreže, što bi se reklo, gore. Svi kače taj snimak. Ne znam šta se dešava. Vidim da svi kače kao da pada, kažu, neki vanzemaljci, nešto. A da, kao da pada svemirski brod. Otprilike, evo, ko nije, kao ja, gledao sinoć, može da vidi ovdje malo kod nas na snimku. Sad ima na tim društvenim mrežama, uglavnom je na Instagramu, ukoliko imaju više, ukoliko prate te naše Instagram stranice, ima neki su kvalitetniji, neki su manje kvalitetni, ali se tačno vidi zaista kako pada. U svakom slučaju, Bogu hvala, ništa nam se loše nije desilo. Ko je video uživo, mogao i da zamisli Željku. Jel da? Pa eto, da, tako kaš. Meteor ili zvezda padalica. Eto, vidiš, trebalo je da gledamo Jovana. Da. E, dobro. E sad, zanimljiva vest na naša naslovne strane, povišica za najstarije, penzije veće za 5000 dinara. Jeste, pa mi smo pričali, evo pričamo nekoliko dana unazad da će penzije da budu povećane. 5000 dinara, to je i juče smo ja i Luka je bio tu. Čini mi se, on se obradovao penziji, tom povećanju, već ovi najmlađi gledaju. Daleko je njemu penzija, ali dobro. Ne, obradovao se u svoju učito makiče dekada. Ja mislio na svoju penziju. Stari dobri običaj. Živno čekam da imam ko babi i dede. Pa naravno, naravno. Da, evo, to će biti već od 10. januara. Da, da. Tako da verujem da su naši najstariji sugrađani srećni, uopšte građani Srbije. Morala bih da pomenem na društvu i ovu priču koju su naše kolege sa društva objavile. Čudo je da jedna tabletica od invalida napravi super ženu. Mina je bila na samrti, ali ju je spasio lek koji košta 20.000 evra mesečno. To je, država je platila taj lek, nije ona odvojila taj novac, ali ono što je mene pogodilo čitajući ovaj naslov i ovaj tekst, naši čitavci neka prosto uđu da pročitaju ceo tekst i da vide kroz šta je sve Mina prošla i šta taj lek znači za nju, ali ono što je mene potreslo jeste to što na neki način, eto, neki lekovi koji život znače zaista ne bi trebali da imaju ovako visoke cene. Da, to prosto zavisi od proizvođača, ali eto. To je ono što se meni ne dopada i verujem da bi u svetu lekovi koji život zaista znače trebali da imaju niže cene, jer, mislim, prosto, ali dobro, to bi sad sve bilo... Da. Tako da mi nemamo neku drugu stranu gdje sa tim lekovima neke firme i zarađuju. U finišu našeg prelistavanja da su basketaši osvojili srebro u Beču. E, dobro to, ali i bitno je da pomenemo i ovo da ministarka danas odgovara na pitanje o vezi sa projektom Jadar. Ja verujem da ćemo u kolegijom, u tom prvom kolegijomu da imamo više informacija vezano za to, ali evo, ministarka je pozvala građane da je zovu, imamo broj telefona ovde na portalu, prosto ukoliko vam je nešto nejasno, jer se veruje da je zaista dosta dezinformacija u javnosti vezano za... Call centar je otvoren i veliki broj sugrađana upravo okreće i zanima se za ovu problematiku. Naravno, naravno.
I evo sa hronike, to čisto da ne zapostavim hroniku. Imali smo saobraćajne nesreće, imali smo i uključenje saobraćajne policije sa Kristinom. I sinoć je negde oko ponoći bila saobraćajna nesreća kod Knjaževca ili u Knjaževcu. Objavit ćemo nešto malo kasnije na portalu. Muškarac koji ima 52 godine je nastradao baš kako se sumnja zbog te neke neprilagođene brzine i uslovima kretanja na ulici. I evo, samo još ovaj naslov ću da pomenem. I da kažemo, kada već toliko pominjemo saobraćaj, da je danas i dan saobraćajne policije. Jeste, mi čestitamo, da. Eto, pored svih tih nesreća, i zaboravi čovjek na neke lepe stvari, čestitamo im zaista. Oni vredno rade i kontrolišu saobraćaj. I nemojte mrziti saobraćajne policajce, oni misle na vas. I podsete vas u onom trenutku kada vi ne mislite na sebe dok vozite, da treba da mislite na sebe, a i na sve oko sebe. Pa evo, još ovu Jagodinu da pomenem, i to mi je zaista bilo juče katastrofa, da je ta informacija da je komšija ubio psa. Komšiji, reč je o čoveku koji je, kako je taj vlasnik psa objasnio, koji je okej na neki način, ali kad popije, on verovatno izgubi razum i na njegove oči mu je ubio psa. Ono što sam htela da kažem, zašto sam pomenula ovo, da se povede račun onaj ko ubije životinju, taj je spreman i na mnogo gore stvari, a taj čovek koji je ubio psa pod dejstvom alkohola, ja mislim da bi on morao da dobije hitnu meru lečenja. To si lepo rekla, čovek koji to uradi spreman je na mnogo, mnogo gore stvari. Naravno, jer nikad se ne desi sve onako odjednom i iznenada, sve ima neke svoje, ne znam, korake do nečega. Tako da prosto trebamo te prve korake i ta neka prva upozorenja da shvatimo ozbiljno i da nemamo danas, sutra, ne dao Bog, od jednog ovakvog čoveka ubicu drugog čoveka. Naravno. Da. Eto, dobro. Koleginice, hvala vam što ste bili sa nama. Hvala, dragi koleginice, da. Hvala vama. Vidimo se sutra. Vidimo se. A mi idemo dalje. Mi, poštovani gledaoci, nastavljamo dalje. Šabac je po mnogo čemu bio grad prvina, a s obzirom da ga zove Mali Pariz, u vreme Jevrema Obrenović je bio prozor Srbije u svet. Imao je veliki broj zanatlija, a vredne Šapčanke i Mačvanke uspevaju da kroz aktivnosti u tkačkoj radionici ožive uspomene na sve što je jedna žena iz ovog kraja radila i stvarala svojim veštim rukama. Da pogledamo prilog, pa se vraćamo u studiju i razgovaramo sa našim prvim gostom za ovo jutro. Šabac je od uvek bio grad koji je imao dosta zanatlija, pa je tako i starih zanata bilo na pretek, a danas gotovo da ih nema. Ipak previše od jedne decenije Šapčanke i Mačvanke su se udružile i u svojoj tkačkoj radionici oživele jedno vreme stvarajući nešto čemu se svi dive. Ćilime, peškire, pojaseve, a od presovane vune, papuče, lopte, sapune, odevne predmete. Narodna radinost po kome su žene ovog kraja bile poznate. Naši proizvodi su jednostavno stigli do međunarodne liste kulturne nematerijalne baštine i registrovani oznakom geografskog porekla, tako da zavređuju da mladima u amanet ostavimo ono što su nekada naše majke, bake, prabake, od ničega pravila nešto lepo. Iskusnih tkalja u Mačvi ima, ali se mogu nabrojati na prste, dok je jako malo mladih koji bi ovu tradiciju nastavili. Interesantno je, kreativno je. Uvijek se nešto ponavlja, javlja se nešto novo i tako. Ovo niti je brzo, niti je lako. Ali je ipak nešto što uradite neko parče, recimo, ti to vidiš, to je opipljivo, to nije magla, nije, mislim... I u sve to je autentično? Tačno. Sve koristiš. Koristiš ruke, noge, pratiš šta radiš, znači koristiš i glavu, sve koristiš. Jednostavno, to je neka, može se reći, rekreacija za čovjeka, da je sve u pokretu. Ovi radovi su, pored lepote koju donose, i lek za dušu ovih vrednih žena, jer se, kako kažu, uz ove poslove opuštaju, uživaju i vežbaju svoje telo i um. Ovo se radi bockanjima, posebna igla za te stvari. Na bockanjima tu šaru možeš da uhvatiš i da skinaš.
Ove vredne žene ne gube nadu da će im se pridružiti i mladi, jer, kako kažu, tradicije se ne sme zaboraviti, pa je zato moramo prenositi na buduće generacije. Da, hvala kolegama iz Šapca na ovom lepom prilogu. Mi nastavljamo dalje. Kao što rekao naša prva gošća za ovo jutro, gospođa Vjerica Radeta, potpredsjednica Srpske radikalne stranke. Gospođo, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro nam došli. Hvala na pozivu. Negde, evo, pre kamera pričamo, toliko tema ima o kojima bi mogli da pričamo za ceo dan, ne za ovih naših 20 minuta ili pola sata, ali svakako bi volili da počnemo od ovoga, od ove poslednje informacije, kontraobaveštana agencija, odnosno naša bezbednostna informativna agencija, pa odsek kontraobaveštajna, uhapsila je hrvatskog špijuna ovde kod nas. Koliko to iznenađuje ili ne? Ne iznenađuje, ali je dobro da naše službe rade i da uspevaju da uđu u trag takvim ljudima. I sigurno ih ima ko zna koliko, kojima još uvek se nije ušlo u trag. I ne samo hrvatskih, nego i iz drugih država. I to zaista jeste posao i naših službi bezbednosti. I kod nas je malo to godinama unazad, je obrnuta igrica. Naše službe bezbednosti se više bave nekim unutrašnjim pitanjima u smislu da li je ovaj bio ovde, da li je onaj bio onde, a u stvari posao im je upravo ovo što su sada uradili, što su otkrili tog špijuna i što sad treba, naravno, od ostale službe i ostale nadležni organi treba ozbiljno da rade s njim, da se vidi kako je on tu došao, s kim je ovde bio u vezi, šta mu je bio cilj, da li ovde ima neku svoju mrežu, jer on sam je, ajde da kažem, manji problem od toga da li je eventualno radio sa nekim u Srbiji, sa nekim na bitnom nekom mestu i tako dalje. Ništa ninsuniram, ne pretpostavljam, ali svakako je sve to moguće. Zato kažem da zaista treba službe da se pozabave tim. A šta mislite, da li je jedini? Naravno da nije, naravno da nije. Ne, nije, niti je jedini. Vidite se da ova priča složila na onu, nedavno je naš glavni urednik pričao o svim tim nevladinim sektorima i tom finansiranju sa strane i da je ovo područje koje je podložno za špijune i razne agencije, ne samo hrvatske, nego generalno sveta i zapadne, i istočne i svakakve, pa se nekako ova informacija složila na to vrlo, vrlo, vrlo logično. Pa kod nas su te nevladine organizacije i to finansiranje tog antidržavnog sektora. Kad kažem nevladine organizacije, pa antidržavni, ne mislim na sve tih 38.127 koliko ih ima, nisu sve antidržavne, ali one najglasnije, one najprepoznatljivije, one jesu antidržavne i to se finansira iz belog sveta i svakako možda će se ispostaviti da i taj špijun ima neke veze sa tim nevladinim organizacijama, jer i oni obavljaju špijunski posao. Pa znate, mi smo imali špijuna u vladi Republike Srbije, Zoranu Mihajlović. Mi smo to godinama pričali, pa nam se nije verovalo, pa se ispostavilo da smo bili u pravu, da je ona radila za neke druge službe, za neke druge države. Tako da, zaista, mi jesmo iz nekog razloga očigledno interesantni takvima. I interesantni smo zapravo zato što pre svega tim zapadnim državama i vladama, zato što oni nas vide kao male Ruse i zato što oni hoće na svaki način da spreče ruski uticaj u ovom delu sveta. A naravno, srpski narod zaista voli Rusiju, voli ruski narod i svaku podršku pruža. Sve ankete to pokazuju, da 90% Srba je u svakom smislu na ruskoj strani. I to je jedan od razloga zašto smo mi na meti upravo tih takvih antisrpskih elemenata. Ali je problem zašto oni i kako oni mogu tako da se ponašaju u Srbiji. To je problem. Ne mislimo mi da treba sad zabranjivati ovog ili onog, ovu ili onu organizaciju, ali treba da se donese zakon, mi godinama pričamo, zakon kakav ima Rusija ili oni više vole kakav ima Amerika, jer ga i oni imaju, i da se zna ako neko govori na nekoj televiziji, da mu piše ime, prezime i organizacija nevladina ta i ta, finansira se iz, na primjer, britanske
ambasade britanske države i onda se zna da je to agent te države, jer neće nikoga da plaća, a da on radi za nekog drugog. Znate, da. Nema besplatnog ručka, besplatan ručak je samo u mišnolovci. Zamislite koliko je besplatan. Evo, voljela bih da prokomentarišete priču koja je glavno u našem štampanom izdanju, a negde se nadovezuje na sve ovo, gde je data jeziva ispovest advokata Nemanje Berića, koji kaže preživeo sam pakao u ustaškom kazamatu i to samo zbog toga što je puštao i slušao pesme Baje Malog Niče. Nije to ništa novo. Prošle godine je bio ovaj, je pevač jedne krajiške grupe, Rajko, evo sad ne mogu da setim prezimena. Aha, da, on je bio, mislim, mesec dana da je bio u pritvoru, zatvoru, šta li tamo. Tako da oni, ovaj, to što Srbi odlaze u tu sadašnju Hrvatsku, to je poseban problem, pogotovo oni što idu na letovanje i njima se što šta dešava i njih mi nije žao. E sad, ljudi koji idu tamo, zato što tamo imaju porodice, roditelje, babe, dede i tako dalje, pa iz tog razloga idu i da njih obiđu, to je opet druga priča i koliko sam razumela i gospodin Berić je tamo išao upravo u svoju kuću. A oni, inače, taj spisak tih Srba koje oni tako hapse, hvataju kad im padne na pamet, oni nemaju oni taj, to nije nikakav zatvoren spisak. Znate, vi možete kao Srbin da pređete tu granicu 20 puta i bez problema. I 21. put da tamo neki mlad ustaša bude na toj granici i da mu se prepozna, aha, sa Facebooka vidi ovaj je kačio Baju Malo Knindžu, e sad ću ja njega da hapsim, da pritvaram. I to se nikoga neće pitati, a što? Normalno, uhvatio Srbina na granici, što? Voli Baju Malo Knindžu, peva srpske pesme, hapsi. A šta su, juče sam ga slušala, šta je on sve slušao tamo dok je bio u tom zatvoru. Čovjek nisu ga puštali ni da ide u šetnju i morao je stalno da sluša te njihove poruke. Mi Hrvati ne pijemo vina, samo krvi četnika iz Knina i takve stvari. Zamislite, on je među njima bio sve te dane. Ni kriv, ni dužan, apsolutno, to što je čovjek krajišnik i što voli krajišku pesmu, pa ima li šta logičnije? Ima li šta logičnije nego da voli pesmu kraja gde se rodio, koju je slušao svog zavičaja, tu pesmu je slušao, na toj pesmi je rastao i to je potpuno normalno, kao što je normalno da voli Baju Malo Knindžu. Ja stvarno ne znam Srbina koji ne voli Baju Malo Knindžu. Da. Zaista. Ali da, potpuno bezargumentovano to ste lepo objasnili. Da nema ni razloga ni povoda da tako nešto kažeš. Apsolutno, pa ništa nisu ni rekli kao pravnici da kažu kao pravna država evropska, jeli? Uhapšenje zbog tog i tog. Uhapšenje on u Hrvatskoj zato što je u Srbiji pevao neke pesme. Pa čekajte, znači, bilo ko peva u Hrvatskoj, a svi pevaju uz Thompsona, znači, kogod dođe iz Hrvatske ovde, treba da prođe ovu torturu. Može biti uhapšen, zato što 100% peva negde Thompsonove pesme. Da. Ove dve stvari su također vrlo interesantne. Koliko nema prava za Srbiju, koliko, kako budemo pričali i privodili razgovor na kraju krajeva, kraju, suzit ćemo to da ne treba da idemo nigde na more. Ali evo, vrlo interesantno. Da čekamo da vratimo svoja mora. Da, ili to. Da se malo i našalimo. Ali juče se pojavio tekst koji je onako malo uzburkao javnost i onako nama svima privukao pažnju. Naravno, Turska pravi seriju o Naseru Oriću i bit će vrlo brzo gotovo. Mislim, nakon onog spota, promo spota u političke svrhe za Ministarstvo unutrašnjih poslova Federacije, sad imamo i tursku seriju Naseru Oriću. Videla sam i to je zaista strašno. Strašno je što je Haški tribunal oslobodio Nasera Orića i što on formalno nema nikakve odgovornosti. On formalno pravno nije zločinac. On jeste zločinac, on jeste ratni zločinac. On je napravio masakr i u Bratuncu i u Srebrenici nad Srbima. Ali Turska ima neki svoj interes, kako bih rekla. Svi vode računa o svojim interesima i niko nema problem da
da kaže da štiti neke svoje, pa makar to bio i Naser Orić, a od Srbije se traži da Srbija mora da se odrekne svojih istinskih heroja, ljudi koji suštinski nisu ratni zločinci, naši Srbi su Srbi koji su osuđeni ni krivi ni dužni u Haškom tribunalu, za razliku od Nasera Orića, nisu bili ratni zločinci, nikoga nisu ubili, čak ni u presudama ne stoji da su oni nekoga ubijali i da su učestvovali na taj način u ratnom zločinu. Pa imamo generala Mladića, srpskog generala koji umire u Haškom tribunalu, pa imamo Radovana Karadžića kojemu su sva moguća prava ukinuta u zatvoru u Velikoj Britaniji, pa imamo Milana Martića, predsednika Republike Srpske Krajine, koji u Estoniji u zatvoru preživljava takvu torturu koja valjda nije zapamćena u ko zna koliko vekova unazad. I mi ne možemo, naša država pokušava, bar imamo takve informacije, da nadležni pokušavaju da traže da se Srbi vrate, da služe kazne zatvora u Srbiji. To ne dolazi u obzir, to nam se ne dozvoljava. Jer valjda Srbi su zaslužili najgore. A to što je Haški tribunal služio samo da sudi Srbe, i opet se vraćam, najbolji primjer je Naser Orić. Znači, Naser Orić sam priznaje koliko su oni njegovi poubijali Srba. Masakr na Božiću u Bratuncu, u Kravici, na Petrovdan. Dakle, samo to što su neke, da kažem, velike priče o kojima svako dete zna. Pa imaju toliko svedoka koji su pričali otvoreno o tome i kod toliko nekih preživelih ljudi koji su mučeni na najgore moguće načine. Ali dobro pitanje ste nam negde otvorili. Svako brine za svoje. Ali da li onda i mi grešimo u velikoj mjeri, odnosno greši li smo kada te naše ljude koji su značili, od velikog značaja bili smo isporučili tome zarad nekih ucena? Pa mi smo jedini narod, jedina država koja je isporučila svog predsjednika tom Haškom tribunalu, odnosno nekom stranom sudu. I to je mrlja za vijeki vjekova. To ne može da se izbriše. Došla druga vlast, pa to je prosto nešto što će nam ostati upisano za uvek. I to jeste strašno. Dakle, ta naša vlast koja je 2000. godine posle te petooktobarske buldožer revolucije zauzela Busije u državi, su radili najgore moguće stvari. A ovo što bi radili ovi koji su sada ta prozapadna opozicija, bilo bi čak gore i od toga. Ovi su Miloševića poslali u Haga, ovi kažu da bi Vučića ubili na licu mesta, ne bi mu dozvolili čak ni Hag. Dakle, jesmo grešili i zaista naši u to vreme, Boris Tadić kad je bio predsednik države, pre toga naravno najviše Srba je isporučeno u vremenu Vojislava Koštunice, pa su onda izmišljali da Srbi tamo idu dobrovoljno, pa je Boris Tadić onda, on je isporučio i uhapsio i Mladića i Karadžića. I nekako je u to vreme to prihvatano kao nešto normalno, kao nešto poželjno, taj takozvani demokratski deo Srbije. Oni su se hvalili, Boris Tadić držao konferencije, on je zato će biti upisan također kao najveći izdajnik, iako se i o njemu nekako manje govori, a on je najveći izdajnik srpskog naroda upravo zbog toga što je isporučio srpske heroje. Da, on je bio potpuno pod kontrolom. Da. Evo, dugo nismo pominjali, pa bi volala i tu temu da pokrenemo. Koji je razlog zašto toliko kasne rezultati popisa u Crnoj Gori? To je više nego jasno. Sasvim sigurno da se veliki procenat ljudi koji tamo žive, Srba, izjasnio da su Srbi, i još više do njih da govore srpski jezik. I te u toj sadašnjoj vlasti još uvek ima puno ostataka od onih prethodnih, što personalno, što ideološki. I oni sad muku muče kako da obelodane da su zapravo Srbi većina u Crnoj Gori, što je sasvim sigurno.
A pogotovo da Srbi govore srpski jezik, to je takođe sasvim sigurno. I sad oni, kad obelodane te podatke, a valjda će morati jedan put, onda mora da se promeni status Srba u Crnoj Gori. Onda više neće biti problem nikad. Da li mislite da će objaviti to ili će koristiti sva moguća sredstva koje imaju da do toga neće? Pa evo, ja ne znam... Može li se to lažirati uopšte? Može li da se to nekako... Pa svašta može, sve moguće. Jer ovoliko dugo oni nemaju nijedno objašnjenje zbog čega to ne... Prosto ćute. Kao da se popis nije desio. Ćute. Da. Dobro, gospođa Vjerica, i još jedna stvar o kojoj moramo spomenuti, a ne smemo da zaobiđemo. Nemački ambasador u Prištini, Jorna Rodi, izjavio da je trenutna bezbednosna situacija na Kosovu vrlo na niskom nivou kada pričamo o mostu na Ibru, ali je negde, mi imamo naš tekst u novinama, rečeno od strane njega da se konsultuje Zapad sa Kurti. Znači, nigde ne koristi reč. To je naše dole da se Srbi upletu taj razgovor i da Srbi reši. Nije to iznenađenje. Kurti je čedo Zapada, Sjedinjenih Američkih Država i tih zapadnih sila. I mi stalno zaboravljamo da su oni njega tamo instalirali i da oni mogu da upravljaju u smislu da mu kažu to više ne može da se radi, to može. Vidite, pored njih, šta je sve Kurti uradio pored njih živih? Sve su videli, sve znaju. Srbi su tamo došli u situaciju više da oni više ne mogu ni hleb da kupe, ni vodu, ni još samo im nije zabranio vazduh da dišu. Još fali da uđu u prosvetu i zdravstvo i onda je to ona situacija. Nije nemoguće. Idu njihovi izbori koji su valjda zakazani već za februar. I sad Kurti mora da se bori tamo na svojoj toj političkoj sceni, a Zapad će očigledno biti na njegovoj strani, jer sve do sad je bio na njegovoj strani. A glavna stavka u njegove kampanje je upravo hapšenje i proterivanje Srba. Pa naravno, naravno, jer on će na to dobiti glasove. On sad tamo njih ubeđuje da su oni samostalna država, da će svi Srbi da odu, a on radi sve na tome da Srbi odu i sve to uz blagoslov Zapada. To njihovo ćutanje je zapravo njihovo odobravanje. I to što ovaj kaže da bezbednosna situacija je rizična, pa znamo mi da je rizična. Šta si ti uradio da to dovedeš u neku normalu? I zašto se obraćaš samo Kurtiju? Zašto, kao da ne postoji Srbija, tamo je za njega samo Kurti, samo je ta lažna šiptarska vlast i on to vidi kao... I on vidi Srbe kao problem. I on vidi Srbe kao problem. Jer kao šta sad, otvara se most, ne vidi on problem šta će se dešavati kad se otvori taj most, kakvi će tek tada biti pritisci na Srbe u severnom delu Kosovske Mitrovice. Znate, oni sad tamo doživljavaju dovikivanja koje kakva sa druge strane mosta i tako dalje. A zamislite kad počnu da im upadaju u kuće, kad počnu da ih i ovako je zaista... Ti ljudi, Srbi, koji žive na Kosovu i Metohiji, zaista zaslužuju svako naše poštovanje i divljenje. To je najhrabriji, najčasniji deo srpskog naroda. Zamislite vi živeti u uslovima u kojima oni žive, ono što mi znamo, a mnogo toga i ne znamo, koliko god znamo mnogo. Zamislite vi u takvim uslovima da vi ležete i ustajete i ne znate šta će se desiti u toku noći i kad ustanete. A šta mislite, kako je tek Srbima koji žive južnije u enklavama? To je tek nezamislivo. U svakom. Sad je već to postalo potpuno izjednačeno. Evo, nedavno je bio rok za saobraćajne dokumenta i tablice i kao što kaže Jovan, ostalo je samo zdravstvo i obrazovanje i to je potpuni katanac na Srbe, a širenje te mržnje velike Albanije koju on želi. Pa da, to je očigledna namera. A Kurti tu nameru i ne krije. Kurti je inače takođe očigledno psihički bolesnik, to se vidi, ali to ne smeta onima koji su baš takvog i našli da tamo progoni Srbe na svaki mogući način. Ali mi se zaista nadamo da će Srbi izdržati, ali je teško sedeti u Beogradu ili bilo gde drugde i pozivati te Srbe da ostanu da čuvaju Kosovo i Metohiju. Oni sami to hoće.
I zaista im divljenje, svako divljenje izražavamo zbog toga. Ali, znate, lako je odavde zvati i kazati ajde, čuvajte vi Kosovo i Metohiju, a ja odoh lepo mirno da spavam, jer mi niko neće pozvoniti na vrata, a vama će neko doći pa će možda da vam ubije člana porodice. Šta će doneti poseta Makrona Srbiji po pitanju Kosova i Metohije? On je ipak zapadni čovjek. Ništa neće doneti. Ništa neće doneti. Bio je Makron, ništa nije donelo ni tada. Svi su oni na istom zadatku. Svi ti te velike zapadne sile, svi oni također gledaju svoj interes i sigurno se Makron neće zameriti ni Americi, ni Nemačkoj, ni bilo kome zbog Kosova i Metohije. Sigurno neće zbog Srba na Kosovu i Metohiji. Dakle, ne kažem da ne bi mogao nešto da uradi, kao što svako od njih bi, ali niko od njih neće ništa da uradi i zato jeste takvo stanje, zato Šiptari znaju da mogu da divljaju, zato znaju da mogu da donose bilo kakve. Da, mi smo ucenjeni opet s druge strane da odreagujemo kako bi trebalo, baš zbog tlačenja u dodatni sukob i u nešto. Da, problem je u tome što ovo ide sve ka tome da mi kažemo država Srbija štiti Srbe. Ali, nažalost, da, Srbija pomaže, Srbija u ekonomskom pogledu, u finansijskom smislu, ali država Srbija tamo nema nikakvog uticaja. Mi stvarno moramo, tražila je naša vlast da se vrate srpske snage bezbednosti do 1000 vojnika i policajaca. Što je opet potpuno legitimno i legalno. Da, načelnik KFOR-a je rekao da nema potrebe jer oni mogu da brinu o bezbednosti. A pošto oni ne brinu o bezbednosti i neće, da li mogu, ne znam, ali znam da neće, trebalo bi mi zaista bukvalno svaki dan, svaki drugi dan, kad god se desi neki incident, ponovo tražiti, da im to više uđe, da jedan put kažu dobro, neka uđu vaše snage, da se koliko toliko zaštite Srbiji i da počnu koliko toliko malo lakše da dišu dole. Vjerice, hvala što ste bili naša gošća. Hvala vam najljepše na gostovanju i na ovom razgovoru. Završili smo. Hvala vama. Vidite kako brzo. Kodlanom od lan. Da. Hvala vam još jedno. Mi nastavljamo dalje sa našim programom. Naš drugi gost za ovo jutro je gospodin Stevan Ignjatović, pilot u penziji. Sve, ali ne tipičan penzioner. Tu se slažem s vama. Dobro jutro, dobro došlo. Hvala vam puno na pozivu. Zadovoljstvo je biti ovde. Lepo se ispričamo svaki put. Lepo se ispričamo svaki put. Od svakoga puta, da. Vidi se da vas je vaša profesija oblikovala nekako. Da, da, da. Gledajte, ja imao sam, koliko? 19 godina sam imao kad su me uzeli pod svoje. Neki majstori, kako treba vas... Ne računam oca koji je bio oficir. Došao sam još gore ruke posle toga. Tako da, eto, za pohvalu mogu reći da je mene školovao, vaspitavao i vodio računa o mom pilotskom nekom početku čovek koji je bio pilot u Luftwaffe, koji je leteo Messerschmitta, koji je leteo Spitfirea posle kad je pobegao kod nas. Čovek koji je bio komandant u onom partizanskoj eskadrili, da kažem, pa posle toga. I onda smo stekli neke manire od toga da smo jednog dana 4 sata vežbali kako se vezuje čvor na kravatu. Pa da, vodilo se računa. Onda smo morali da idemo i na tečaj modernih igara, to se te tako zvalo, jer kaže, ne možeš da budeš pilot, eventualno oficir, a da nisi džentlmen, da ne znaš da igraš valcer. I pre nego što pređemo na ove ozbiljne teme, ja moram da vas pitam, je bolje gore na nebu ili na zemlji? Pa gledajte, s obzirom da sam ja proveo skoro 1,5 godine gore, svaki povratak na zemlju mu je bilo neko malo i radost i razočarenje u neku ruku kad vidim šta se dešava, a radujem se da sam ipak deo toga. Da ste sletali. Da, i da sam se vratio. Sad smo u realnosti, definitivno. Kad kažeš, Jovana, kod realnosti, toliko nekih tema ima koje nekako preplavile svoje društvene mreže, Telegram i ono sve što pratimo negde, što vojno, što ovako. Hajde negde da počnemo prvo od ove koje je negde na svim portalima, i ruskim, i ukrajinskim, i američkim, i srpskim, i svim mogućim. Ovo, Pavel Duranov, je tako je. Kao da sam znao. Da, da. Negde broj jedan je to da je uhapšen osnivač Telegrama sa svojom porodicom, negde je uhapšen u Parizu. Nije porodica. Sa ženom. Ili piše žena. Piše ženska osoba. Pa dobro, da. Onda ćemo tako reći, na aerodromu u Buršu, u predgrađu Pariza. Jeste. Koliko? Evo,
Da krenemo od toga. Ono što sam ja uspeo da pronađem, kako vi rekao ste, po ovim silnim portalima, boga mi sam se noćas zaigravao do nekih 2 sata, dobro, ali nije mi žao, jer došao sam do nekih do novih saznanja. Evo, to baš se zanima. Došao sam do nekih novih saznanja. Evo, to je čovek koji je, recimo, vrlo mlad, a izuzetno bogat. Uh-huh. Procenjuje se njegovo bogatstvo na 15,5 milijardi. Uh-huh. Vlasnik je tog portala Telegrafa. Telegram, izvinjavam se. Zajedno sa svojim bratom, koji je glavni inženjer svega toga. Uh-huh. Pobegao iz Rusije zbog neslaganja sa tako nekom aktualnom politikom. I dobio je Francusku kao čovjek bogat. Tamo nije dobiti problem kad imate novac da dobijete francuske papire. On je dobio francusko državljanstvo. Pored toga, pošto mu je firma u Emiratima, ima državljanstvo Ujedinjenih Emirata i čak neka državljanstvo, neka 2 mala ostrva daleko na Pacifiku tamo negde. Uh-huh. Iskreno nisam zapamtio kako se zove. Uh-huh. Čekajte, dolazi... da li on ima pravo na toliko državljanstva? Pogledajte, kad imate pare... Mislim da smo ograničeni na 2, je tako? Molim? Na 2 smo ograničeni koliko ja znam. Jeste ovde? Da. A u belom svetu, pa uh-huh, ono koliko god hoćete, možete da ih ima. Možete se zvati. Imate pare, kupite, donesete kapital, dobijete uh-huh pasoš i vi ste onda multietnički i multi... E sad, šta se događa? On dolazi u Pariz, sleće na taj Bourget, La Bourget, u stvari to je aerodrom, uglavnom za te male privatne avione. Aerodrom je ogroman, ali kažem, za te male avione koji privatne, koji vrede po 40-50 miliona, imaju 6, 8, 10, 12 sedište kako koji. On dolazi u pratnji te dame, u pratnji telohranitelja i policija ga hapsi. Što ga hapse? Banalni razlozi, bar kako sam ja uspeo da nađem. Pa kaže, raspisana je poternica za njim, a on je znao za to. To mi je vrlo interesantno da... On je znao za to, ali sam... Ali ja opet nekako, da, da. Mislim da je čovjek se zaigrao, srpski rečeno, pa je rekao, a da, nemate vi pravo, ja sam građanin Emirata, recimo. Pa sam građanin Rusije, ne možete vi mene da hapsite zbog onoga zašto me optužujete. A optužen je za nekontrolisanje sadržaja koji se objavljaju na Telegraf kanalu. Uh-huh. Pazite, nekontrolisani sadržaj. Uh-huh. Znači, to je isto ko kad bi sad kod nas nemate... Vi treba da čitate i da šta je ko napisao, pa ako se vama ne dopadne ili mislite da ne treba da se to objavi, uhapsite nekoga. Vi ga sklonite ili ne sklonite, a onda ja skupljam sve vaše kikseve, što niste sklonili mnogo toga, i onda na kraju ja raspišem poternicu za vama. Uh-huh. A inače, kaže ovako, preti mu kazna od 20 godina robije. Da. Pa pored toga, kaže, nije sarađivao sa francuskim vlastima zbog posjedovanja francuskih pasoša, a opet sam pronašao, pozadina svega toga je u stvari, kako su ovi napisali, kaže, Francuzi su postali vazali Amerikanaca. Da, da. Zašto? Zbog... Pritvor je, kaže, udar na ton kriptovaluta koju su mnogi ruski ovi tajkuni, ili već kako ih zovemo mi savremeno, vlasnici ogromnih korporacija uložili novac. Mm-hmm. A to ujedno šteti i škodi Amerikancima zato što oni stoje iza cele ove priče. Cele priče, da. Mm-hmm. Da je čovjek takav i kakav je. Oni ga čak optužuju i za pedofiliju. Da. Razumete, mnogo stvari ima. Mnogi kontroverze se vezuju. Da bi ja jutros pročitam, kaže, kako se on hvali da ima 100 dece po belom svetu, jer je bio uspešni donator toga i kaže, gde sad tu ima logike da budeš pedofil? Da te ne hapse, nego samo zato što nećeš da sarađuješ sa službom, ja ti odozgo, čak i trgovina drogom. Da, napakuju. I svega i svaka. Mislim, napakovali su svašta, boga mi, ja ne znam kako će on iz ove priče da se izvuče. A mislite li da će on zaista biti na robi 20 godina? Pa ne mislim da će biti 20 godina, mislim da će se malo uzburkati ta, da kažem, svetska elita koja se bavi ovim, tu je i Musk se već... Vrlo interesantno. Musk, Carl Tucker, Carlson, sad to mi je Snowden se javio. Jeste, svi ti ljudi koji imaju javio, iskustva... Da. Ali, gledaj, svi se pitaju zašto nije ovaj vlasnik, onaj jevrejn... Zuckerberg. Zašto on nije uhapšen? Ali stigao je dopis zvaničan. On prihvata te restrikcije i on cenzuriše sadržaj, odnosno kako mu kažu vlasnik. Tako da ne. Onda, ako mu kaže vlasnik, ajde onda sada
da pitamo istinitost svih podataka i informacija koje oni iznose. Mada i ovdje možemo da stavimo znak pitanja koliko je sve tačno. Međutim, Francuzima u ovome nekom totalnom, po meni, iskreno rečeno, beznađu, gubitkom privilegija i autoriteta, posebno u Africi, pa na Srednjem i Bliskom, o Evropi i da ne pričamo. Jer ko njih više pita šta? Znači, Nemci i Poljaci, pored Amerikanaca koji su glavne tate u celoj toj priči, oni vode tu neku sporednu igru. I sad, verujem da će dolaskom Makrona ovdje kod nas on probati da bar ovu teritoriju jadne Srbije uspe da stekne ponovo neki uticaj vezano za nas. Mislim da će pokušati prijateljski da opet nas približi u Francusku, u njihovu korist. Apsolutno. Tako reći. Pa drugog razloga nema njegovog dolaska, sem da nas privoli, da ih zavolimo još više, da bi nam oni pomogli. Dobro, ne možemo se mi lako obrlatiti, ali svakako je njegovo da pokuša. Nisam baš siguran. Dobro, ipak vodeći tu u Evropi je Macron kao vodeća ličnost, odnosno Evrope negde se Macron kao stavlja da je broj jedan. Ma gledajte. Mislim da je to više stvar njihove propagande, jer ono što sam ja uvek, mislim, nisam uvek nego ovo, posle onog katastrofalnog njihovog gubitka Afrike, Makron je jedini bio koji je zagovarao rat Evrope sa Rusijom. I on je tada tražio da se formiraju evropske snage koje će zajedno sa Ukrajinom zaustaviti Rusiju u tom nekom pobedonosnom pohodu, kako je on tada govorio, plašeći se verovatno da opet ne bude parada u Parizu. Gospodine Gnjatoviću, kako ocenjujete trenutnu situaciju na Bliskom istoku i ovo raketiranje između Libana i Izraela? Mislim, to je posle one pretnje Irana da će se nešto desiti. Izraelci su bili jedno dve nedelje onako 24 sata napeti kao strune. Bilo je pitanje dana. Međutim, Iranci i dalje onako pametno gledaju sa strane, ali je tu ušla priča iz Libana. A ljudi koji su zbog ubistva tamo lidera Saeda Fauda Šukra rekli, sad ćemo da vam pokažemo po ko zna koji put ste ubili nekog našeg bitnog i važnog. Sad ćemo da vam se revanširamo. I onda su doneli odluku da raketiraju sa 340 raketa koje su lansirali sa nekoliko pozicija. Izraelci dižu trećinu svoje avijacije, 100 aviona. Mislim, ta količina aviona ni u jednom ratu do sada nije bila, sem u Drugom svjetskom ratu, nije bila na nebu. Dobar podatak, da, nisam znao to. Da, ni u jednoj akciji do sada, sem, lažem, 99. godine, kad su zlotvori leteli iznad naše teritorije i oko nas, kad je bilo po 200 i kusur aviona, ali ovo je sto, to su avioni koji su atakovali na nas, koji su bila logistika, koji su davali informacije, koji su čekali, ali ovdje direktno sto aviona ide da istrese svoje bombe i svoje rakete na neku poziciju ovih u Libanu. I to su uradili. Međutim, ovi pošalju 340 raketa, uglavnom, po meni, da bi se ona čuvena, ona njihova kupola gvozdena, kako bih rekao, ispraznila, da nemaju vremena za dronove koji su prošli i koji su, kako se tvrdi, napravili popriličnu štetu aerodromu koji je 110 km daleko od granice sa Libanom i uništili su, kako opet oni tvrde, ja verujem da jesu, uništili su na samoj granici, ajde da kažem, u predgrađu Tel Aviva, vojni obaveštajni centar, gde je sedište čuvene jedinice 8200, koja se bavi specijalnim operacijama. Oni su je sa dronovima uništili. Za uzvrat, kako su objavili, da su samo dve lansirne rampe Izraelci od nekoliko desetina, da su Izraelci uspjeli samo dve da unište, a ostalo je bilo promašaja ili jednostavno
kako mi to volimo da kažemo, bešte noge, od ozdo se puca. I moram da vas pitam, pošto je to nekako vaša oblast, da li je pogibija bivšeg iranskog predsjednika bila slučajna? Gledajte, ja i dalje tvrdim da je došlo do spleta nesretnih okolnosti da se to desilo. Prvo, piloti su krivi. To je definitivno iz razloga. Evo, najnoviji podatak koji je pre neki dan izašao kao zvanični dopis iranske inspekcije koja je ispitivala taj udes, da je helikopter bio preopterećen brojem ljudi u njemu. Brojem putnika, da kažem. E, tu gde dolazi, zašto kažem piloti su krivi? Jer oni jednostavno zbog delegacije koja je unutra nisu imali smelosti ni hrabrosti da kažu, alo, ne može ovdje da sedi 10 ljudi ako treba da bude 6. Da. A vi ste ubacili tamo neke koji bi, eto, da budu u prisustvu glavnog gazde, se šlepovali. E, kad su došli u situaciju, ono što je činjenica, a to je da su oni leteli bezbedno, sve do trenutka dok nisu morali da krenu na veću visinu zbog oblačnosti u koju su ulazili. Helikopter nije mogao da tu težinu da iznese visoko. Došlo je do toga, da. Do, kažem, ajde, gubitka, čuvena priča, gubitka brzine, padanje u nepravilni položaj i završili su na zemlji. To se dogodilo pre neki dan sa onim brazilskim avionom isto, gde je komisija na osnovu, još uviđaj nije završen, ali je komisija na osnovu čitanja podataka iz crne kutije došla do informacija da je i taj avion bio preopterećen takozvanom zadnjom centražom. E sad možemo da razvijamo i teoriju zavere. Unutra je bilo 7 lekara koji su htjeli da na konferenciji za štampu objave nova saznanja i nove mogućnosti lečenja kancera itd. Da, i to možemo da, kao bude tema za neki naredni put. Toliko ima nek stvari koje ste se pitali, nažalost danas nemamo više vremena, toliko... Bogom hvala. Hvala vam na postovanje. Preskočili smo jedino priču o Rafalima. To ćemo da ponudimo. Makron će verovatno i to da nam ponudi pored ovih... To ćemo, i F-16 američki, to smo ostavili, to ćemo onda ostaviti za drugo gostovanje. A hvala vam na ovome. Hvala lijepo. Nema da ćemo, eto. Bilo mi je zadovoljstvo. I nama, takođe. Došlo je vreme da uključimo našu koleginicu Kristinu Vasić po drugi put. Elem, o čemu se radi? Neprofitna organizacija Znanje pod lupom organizovala je izložbu koja će služiti deci da nauče sve ono što možda nisu znali kada je reč o vodi. Uz interaktivne radionice, deca kroz igru i zabavu imaju priliku da probude svest o značaju vode za životnu sredinu. Nešto više o tome i nešto što mi, možda mi nismo deca, ali ne znamo, donosi nam naša koleginica Kristina Vasić. Kristina, dobro jutro po drugi put. Dobro jutro, Jovana. Dobro jutro, Miloše. Dobro jutro svim gledalcima televizije Informer. Nalazimo se u hotelu Moskva gde se održava izložba Voda je važna, voda je snažna. Sve interaktivne radionice i sama izložba namenjena su deci i njihovoj edukaciji o vodi, a o njihovom učenju brine upravo moja sagovornica ovoga jutra, gospođa Ana Miladinović. Ana, dobro jutro, šta nam donosi ova izložba? Dobro jutro, pa o njima brine Znanje pod lupom. To je naša neprofitna organizacija koja je osmislila ovu izložbu. U pitanju je druga po redu naša izložba, nakon izložbe Moje telo, moje delo, evo nas sa novom temom, tema je voda i u principu nekih 18 eksponata, interaktivnih eksponata dočekuje decu i njihove roditelje. Naši vodiči zajedno sa posetiocima prolaze izložbu i u principu tu su neke, da kažem, tri osnovne grupe eksponata. Prva se tiče nekih fizičkih i hemijskih osobina vode, ali na jedan, da kažem, zabavan način, u stvari deci prijemčiv način. Mi tu pričamo o tome zašto brod ne tone, zašto se so posipa po snegu tokom zime, kako to da u jezeru vode ribe žive iako je jezero zaleđeno. Drugi neki, da kažem, sektor se tiče neke istorije i tradicije i istorije vezane za vodu, ali i onoga kako se mi danas ophodimo prema tom jednom jako bitnom
resursu, tako da tu recimo pričamo o obramici, deca se prvi put susreću sa obramicom koja je nekada služila ljudima da prenose vodu od bunara do kuće, znači na dnevnom nivou za svake potrebe. Pričamo o vodenom otisku koji je, da kažem, ta neka nevidljiva voda koju mi svaki dan koristimo u ogromnim količinama. I neki treći deo jeste voda i priroda, gde u principu pričamo o tom nekom vodenom ciklusu, o okruženju vode u prirodi, o biljkama i životinjama koje na neki specifičan način koriste vodu. Tako da, eto, to je nekih sat vremena, deci prođe u jednoj zabavi, igri i prosto ni ne primete da su nešto i naučili, a nauče dosta toga. Šta je to što je njima najzanimljiviji? Koliko oni znaju pre izložbe, a koliko posle? Pa to sad zavisi negde i od uzrasta. Naša neka ciljna grupa jesu te školska deca. Oni najviše vole kada su ti neki eksperimenti u pitanju, kada oni nešto treba da urade, kada oni imaju zadatak, a da kažem, kod svakog ovog punkta oni baš i to, njima se prvo nešto ispriča, a onda oni imaju zadatak i da nešto urade, tako da tu su, tu briljiraju. Hvala vam puno, Ana, što ste bili ovoga jutra sa nama. Eto, dragi gledaoci, Jovana, Miloše, dok su vaša deca na izložbi, vi možete da budete s njima, pošto je Ana meni rekla malo pre da je mnogo roditelja ostalo ovde i zabavilo se isto koliko i oni, a možete i prošetati ovde po ovom lepom našem centru grada. Tako da, toliko od mene za ovo uključenje. Studio. Hvala, Kristina. Da, odličan predlog. Hvala ti na ovom uključenju. Hvala, Kristina. Vidimo se kasnije u redakciji. Da. Poštovani gledalci, mi smo stigli do kraja naših prvih info. Došlo je vreme da vas ostavimo, ali ne zadugo, do sutra ujutru, do 7 časova, a ostanite uz TV Informer i naše info jutro. Jeste, i ceo dan naravno uz Informer TV, jer tu je kvalitetan informativni program. A mi se odjavljujemo jednom pričom. Da, jedan lep prilog naših kolega iz Niša. Grad Niš je dobio kuću umetnika, sve zahvaljujući udruženju Viva Kreativa, a na ovom mestu mogu se pronaći ručno rađene unikatne stvari, neke razne umetničke stvari, radionice su organizovane, a interesovanje za novi prostor u gradu je veliko. Te da pogledamo ovaj prilog kolega iz Niša i mi vas pozdravljamo. Hvala vam i doviđenje. Doviđenje, prijatno. Ovako to izgleda kada se umetnici okupe na jedno mesto i prezentuju svoje radove. Ovo je mesto koje spaja likovnu i primenjenu umetnost, ali i ujedno mesto gde se mogu pronaći jedinstveni pokloni. Prosto je gradimo potrebu za ovako jednim mestom. Je mesto gde može da se kupi unikatan poklon. Radimo nakit, znači to je unikatan nakit i stvarno najrazličitije su tehnike zastupljene, svaka nekako ima svoj lični pečat. Tu je polimerna glina, nakit od kože, ručno oslikan, od bakra nakit. Onda suveniri, suveniri Niša, majice, aksesoari, torbice, heklane. Onda prirodna kozmetika, jako jedan zanimljiv brend. Ošte podrška malim proizvođačima umetnički nastrojeni. Iz udruženja stalno podlače da prodaja nije primarna aktivnost i da će ovde biti organizovane različite radionice koje će dobro doći i za razmenu mišljenja. Fokus je na deci i mladima zbog toga što je ovo udruženje za očuvanje starih zanata, na mladima sve to ostaje, pa prosto želimo da toj deci i mladim ljudima prenesemo svoje neka znanja i ta umeća i ljubav prema starim zanatima i umetnosti, ali imamo i radionice i za starije i za odrasle. Radionice su fokusirane uglavnom na izradu trenutno, ali nam je u planu i organizacija radionica koja će pomoći svim našim članovima, svim članovima udruženja kako da pokrenu svoj biznis, kako da plasiraju proizvod, kako da dođu do što većeg broja pratilaca na društvenim mrežama, kako da na tim društvenim mrežama budu što aktivniji, da dođu do većeg broja pratilaca, da prosto kako da pronađu taj put do svojih kupaca. Sve informacije o aktivnostima vezanim za kuću umetnika mogu se pronaći na Instagram stranici Udruženje Viva Kreativa, a uskoro se očekuje i izrada sajta.